Poštovane dame i gospodo odbornici, dame i gospodo žitelji opštine Kovačica, izašao sam po ovoj tački dnevnog reda, nekako je meni posebno draga, iz nekih ličnih razloga, objasnit ću zato, ali izašao sam pre svega da je pohvalim. Dakle, prema ovoj dopuni ove odluke, ja bih rekao, odnosno izmeni ovog prava na jednokratnu novčanu pomoć za novorođenu decu opštine Kovačica, opština Kovačica omogućuje novopečenim roditeljima opremu u naturi u vidu opreme za novorođenčad u skladu sa potrebama i finansijskim mogućnostima odluke o budžetu opštine, što je jedna lepa odluka za lepu priliku, tako svakome je možda jedno od najlepših iskustava u životu kada postane roditelj, i drago mi je što ćemo učestvovati u tome i nastaviti da pomažemo i dalje kao vlast, odnosno i kao opština. Srpska napredna stranka za novorođenu decu u Republici Srbiji omogućili po prvi put novčanu pomoć. Imao sam tu čast da kao narodni poslanik glasam i za taj zakon. Nisam rekao, predsjedniče, hvala što ste me dopunili. Poštovane kolege i koleginice, odbornici i odbornice, poštovano predsjedništvo, poštovani građani i građanke Kovačice, jako mi je zanimljivo bilo ovo izlaganje i čuli smo tu mnogo korisnih stvari. Jako je bitno baviti se natalitetom i podržavati natalitet. Lepo je što ste vi deo te vlasti i što ste ponosni na taj deo, ali mislim da je neki minimum zdravorazumski i nešto što se podrazumeva da treba da se bavimo bebama, decom, da treba da pomognemo mladim roditeljima. Mislim da to nije neki razlog za samopromociju i samotolisanje. To jeste normalna stvar koju svaka odgovorna vlast treba da radi i čime svaka odgovorna vlast treba da se bavi. To nije ništa posebno da se sad ističe kao neki vaš ozbiljan uspeh. Sa druge strane, mi smo čuli da ste pomenuli koliko se beba naših rodilo van Kovačice, van Srbije, koje su porodice otišle, koliko je porodica otišlo za vreme vaše vlasti za ovih 10 godina, koji su se odselili porodično iz Kovačice, koji ne planiraju da se vraćaju ovde dok ste vi na vlasti, koji čekaju da se vi sklonite, pa da onda možda razmotre opciju da se ponovo vrate. I zanima me koliko ljudi ne može da ima decu iz razloga što je naša sredina prirodna zagađena, naša životna sredina je u izuzetno lošem stanju, o tome ću govoriti u nekoj sledećoj tački dnevnog reda, ali iz tog razloga mnogi roditelji ne mogu da se ostvare baš kao roditelji i zbog toga, i to je poseban problem kojim se treba baviti, i treba im omogućiti čistu i zdravu životnu sredinu kako bismo nekada mogli da sačuvamo te porodice i našu Kovačicu koja će opusteti i izumreti za nekoliko decenija ako nastavimo ovako da se neodgovorno ponašamo. Hvala.